Fogom szívni. És ezt így vigyük ki. Na, nincs mit. Na.
Nie, już mało. Zona już, nie ma już ono batki i to i to. Dotknijcie. Ovo je malo, pa ide glatko. Šta je sad? E, svi pravi tako. Da. E, sad sam sad opet slagala jebe. Baš čudno. Adam, šta ti kažeš? Čudno što je ne vidim. Jednu ruku je. Ovo samo ovu jednu. Hej, tada. Probutno na njega cijeloga, kao i uvijek. Thank you.